Nikolić Jovica. Imamo štand. Od samog osnivanja smo tamo na Peglanu. Štand nam se zove Nikolić, kao i što piše na Peglanu. Bavimo se tim 18 godina. Mislim da možda i više nešto ima, ali tu ne dok 18 godina. Možemo da pravimo i letos. Pošto imamo hladnjaču, imamo svi uslovi. Sad smo pravili malo manje zbog ovu situaciju, zbog koronu. A i bavimo se još drugim, tako da ne možemo mnogo da pravimo. Prošle godine smo imali 400 kila, sad malo manje. Tako da očekujemo da prodamo i ovo što smo napravili. Kvalitet je izvredan, 70% juneće, 30% kozije. Ovo vreme odgovara sad super, baš za Peglanu. A kao što rekao, imamo uslove, možemo i letos. Tako da izvolite, kupci neka dođu da kupe, da probaju, da kupe.